Ajde, ajde ne, mrzine. Ćao svima, dobrodošli ponovno na naš kanal. Pripremite se danas za spoiler kritiku Doctor Strange i Multiverzum ludila. Dobro si, ne, ovo je. I Vojo, koji je tvoj opšti utisak? Pa bio mi je jedan od očekivanijih filmova ove godine. Ja inače volim i prvi deo. Iščekivanijih ili očekivanijih? Ne, iščekivanijih filmova. Znači nismo ni počeli, već imam lapsus, ona klasika. Number one! So, pošto dopao mi se prvi, iako nekim ono generički origin film kako god, čak mi se generalno Benedict, ovo što imao epizode u drugim Avengers filmovima, isto mi tu se legao super, čak i ono epizoda What If-a sa Strange-om je bila super. Ne, on je meni savršen i Doctor Strange. Da. I onda, moment kad sam shvatio da će da obrađuju moment gde Strange ide kroz te multiverzume, multiuniverzume, kako to sada naglašavaju, sve mi to bilo genijalno. Još kad sam vidio trailer kako to treba da izgleda, i stvarno je to bilo sve fenomenalno. I na kraju, čak su angažovali Sam Raimi, jedno su nas sazvana pričali kako to, njegova vizija, sve, i ne znam kako su na kraju odradili da bude onako, šta god, onako, velika količina nebitnosti, da zvučim grubo. Aha. Ima dobrih momenata, ali dalje mi je onako neki prosek. Nije u rangu Spider-Man trojke, pošto mu je ovo kao povratak njegovu Marvelu. A da li ti je dostojan nastavak Strange-om? Pa, sad, zavis kako gledaš na to, s obzirom da ovde mi, jedan deo filma je posvećen njemu, drugi deo filma je posvećen Wandi. I onda sad tu treba se pitamo da li je ovo kao Wandin film ili Strange-ov ili kako god. U suštini mislim da sami ne znaju na koju stranu sada idu. Ako tako gledaš svaki onda film, antagonisti i protagoniste treba budu ključni likovi, da, trebaju da imaju jednaku minutažu. Ja ne vidim ovde da je Wanda preuzela Strange-u, bilo šta. Jednostavno je previše jak antagonista, kao i što je Thanos bio u Infinity Sagi, tako da. Da. Ne, da ne bude da hejtujem onak film, meni se dopalo što su nju iskoristili kao zlikovca. Antagonistu, zlikovca, šta god. Meni je ono kao kineska hrana, slatko kiselo mi je, baš nemam. Kad sam izašao iz bioskopa, kao i većina ljudi iz bioskopa, bio sam u fazonu ko zombi, onako šta smo odgledali pa sada. Pa ne, obrazložit ćemo kroz spoilere kasnije kao da, neki ali momente. Svakako smo svi bili u fazonu, 30 ljudi je izašlo i svi su bili, pa dobro, kao, mora da ti slegne malo. A nemam ništa dobro i loše da guram u krajnosti, znači, it exists. Pa tako je nekako i meni, ceo film je bio nit smrdi, nit miriše. Ono, ima i neke dobre momente, ima i neke loše, ali sve ne, ništa sad konkretno da mi bude posebno pamtljivo, ono, pogotovo u nizu Marvelovih filmova. Meni je najviše žao što, prvo što je Benedict kao Strange, ono, jedan od boljih kastova, u celom Marvelovom univerzumu, ali nekako ne znaju šta da rade sa Strange-ovim likom. Mislim da ga mnogo manje nekako koriste i... Misliš da nije iskorišćen dovoljno? Ne, mislim da nije. Mislim da s obzirom da je Strange kao ono... Dobro, tehnički nije Sorcerer Supreme. Da. Sada, da. Trenutno, ali faktički... U ovom univerzumu? Da, ali faktički jeste i nekako mi je mnogo... Mnogo su mi ga nekako slabijeg prikazali nego što on zapravo jeste. Misliš da je on kao bio bolji kao sporedan lik u Avengers filmovima ili ne znam, bio i u Thoru isto? Zapravo da. Mislim da su mogli mnogo više da se igraju sa njegovim likom nego... Kao da su ga namjerno prikazali tako, da kažem, slabašnog, po znacima navoda, samo da bi nekako znam možda dočarali Wandin lik, ali nekako... Ali ne, Wandin lik je ovde... Brutalan. Ovde je onaka kako je trebao da bude u svim filmovima. Ja mislim da generalno, problem s ovim filmom, da kao lošija, neću kažem lošija karakterizacija, nego nekako, svi su mi nebitni. Neću kažem, znači, Wanda u redu i Strange. Da svi su podjednako nebitni. Da. Neću da kažeš da Marvelovi filmovi postaju nebitni. Da. Oni su generalno ovakvim problem sa karakterizacijom, ne računamo kao one glavne super junake i tako to. Koji ali ovde sad stvarno, evo o čemu pričam, znači, prvi deo filma kad počinje sa Strange, dobre. Znači, mi dobijamo, znači, on je na svadbi kod Rachel McAdams, ona se zove Kelly, ona ima ime, jel' tako? Dobro. Svi smo zaboravili da ona postoji šta god. Niko ne zna da se on zove Kelly zapravo. Da, i kao mi treba, znaš, kao da kupimo da on kao tužan je zbog nje, dobro. Onda ide onaj moment kad je onaj batica se pojavljuje, kad je on pa priča kao šta se desilo. Taj isto batica nebitno... je super odradio svoj, taj element težine šta se desilo pre 5 godina. Da, i kao, je li istina da je ono kao bio jedan jedini moment da je kao protiv Thanosa šta god, dobro.
I onda ubacuje se, to jest na samom početku Amerika, Amerika Sanchez. Je se Amerika Sanchez zove? Ili neko tako latinoameričko. Chavez! Chavez. Amerika Chavez, ja se izvinjam svim ovim latinoamerikancima koji prate ovaj program. I sad kao ona treba da bude zapravo vodilja ovoj priči. I kao, o ne... Zvezda vodilja. Zvezda vodilja, kao, o ne, ne znam, nju, ako njoj hoće da uzmu moći, o ne, njene mame su ubijene, o ne, ona je kao poveznica i sa Vandom. Ubijene, samo ih je poslala. Ma šta god, brate, mi, to mi ispada, ne bi to sve sa njom, čak u jednom delu filma kada već imamo Vandu, koju ubacujemo iz serije WandaVision, i kao, gradimo nju i njenu motivaciju, to jest, da ona hoće da vidi svoju decu iz drugih univerzuma, a onda usput saznamo da mi kada sanjamo, to su u stvari drugi univerzumi, jel te? U principu sve ovo što si do sad ispričao, što je faktički i ranja filma, je ujedno i ono što je meni problem, jer ima toliko materijala i onda ritam filma mi je tap, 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 tap. Ako već niste hteli da, kako da kažem, da skrešete ono, elemente, sve, bolje da su napravili onda dva nastavka ili seriju. Ovako su ga zbili u jedan film i samo te puca raznoraznim situacijama, informacijama i ti samo sediš i kao... Ali dobro, opet, ja sam pre za takav film, samo što to i jeste poenta multiversa, ono kao previše informacija, ali previše je, detalja, da, previše ali svega, sam, da. Ali ovaj film nema dovoljno. Oni te, nije samo ono kao momena da li te opterećuju multiverzom, nego te opterećuju nekim spoljnim pričama to. Koje su potpuno nebitne. Slažem se. Amerika Chavez je megafin zapravo u filmu, ništa drugo. Ona je means to an end. Da. I nervira me što je Mary Sue. Mary Sue u smislu, ceo svoj život kapiram, nije znala kako da skonta svoje moći i onda kad je... Nije svesna svoje svesti. Da, i onda kad Strange drži jedan pep talk, ona je u fazonu. Wow, sad znam da kontrolišem. Dobro, ali to je ono... Nema nikakav progres. To. U filmu nema vremena za tako da, nešto. Da, i to. Ali... Ovom filmu. U dobrim filmovima moraš da gradiš likove, ovaj lik je da, ono je promašen samo ono, malo kao... Tu je, ne zna i onda zna. Super. Pa to što ste rekli, to za multiverzum, ja konstantno govorim multiverzum, ja mislim da to sad može da se stavi kao, ja, multiverzum, multiverzum. Srpski prevod. To. Ovaj, nekako, očekio se, pošto je multiverzum ludila, premalo mi nekako tih multiverzuma. Znači, mogli su dovoljno. Da stavljaju svašta, mogli su stavljaju 100 kameova, mogli su da stavljaju 100 nekih mogućnosti, naravno. Problem, ali nekako, pazi, meni je jedna od boljih scena, pošto inače film mi se dopao jako vizualno, da ne bude da sad kao isključivo izbacujem sve šta mi se ne dopada. Da, okej, vizualno je super. Sasvim okej. Zato mi prvi Doctor Strange isto ja među upomljenim. Ja ne volim kako Sam Raimi sa direktorom fotografije radi film. Oni koji znaju, onaj Shutter Speed je odvratan videti na filmu, ono je krš videti, ono kao da sam gledao igrani sadržaj u nekom dokumentarnom filmu, taj nivo televizijske produkcije. Meni se ne mogu kad oni idu kroz te kao, to je jedini put kada zapravo prolazi kroz te silne. Ja, ono kad je u zgrabi i onda prolaze kroz više. To je bio super moment. To je bio super moment. CGI vizuali su ono full. I prethodni Doctor Strange isto super izgledao. Jeste. Tako da to s te strane stvarno u redu. Ostaje da je jedan od najlepših vizuala što se tiče filmova u Marvelu. To definitivno. Ali kao da se nisu dovoljno igrali sa, što ti što kažeš, mnogo košta i ne znam, kao da... Verovatno iz financijskih razloga. Meni je tragično što Marvel i dalje ne zna šta će sa multiversom, jer imaju dve serije, jedan film, dva filma koja se bave time. I ništa se nije. I ovo je bila savršena prilika da grunu kroz to i na kraju je bilo kao, ajmo najjeftiniji mogući multivers da odradimo. Pa, tako nekako. Da, baš to. Onda bolje da su odradili animirani ga, crtani neki. Zato kažem, animirana serija koja se bavi multiversom... Kao što ima What If. Je fenomenalno odrađena. To je najbolje bio epizoda. Super. Da, da, da. I baš epizoda sa Strange bi bila mnogo, mnogo dobra. Loki i objašnjenje multiversa kroz Lokija se sad više ne dodiruje sa ovime, tako da... Da, ali ne znam kako se samo čini, ajde sad otočujem ja predaleko, kao sam kraj gde on... Što ostane kao nedorečen. Dobro. Jer ja mislim da oni bukvalno kad se sve reši što se tiče Vande i sve to, i sad, i na kraju kao... Pa mislim da ni oni sami ne znaju. Pa to, pa ti misliš za likove pojedinačno kao da je nedorečen? Pa da, znači, film nema te ne kraje. Likovi su imali svoj journey,
svoj put, oni su sad pretvoreni u nešto više. Da, kao važno je putovanje, ne cilj, jel? Da, putovali su, ali do cilja nisu ni došli. Da, i na kraju našto, kao završi se film, kao dobro ugledao sam film, super. Da, on je i dalje nesrećan, ovaj dalje udata. Da, ako su ubili, meni je problem, ako su Vandu ubili, kao jedan od najjačih, neću kažem najjači lik, kao fizički, nego najjači lik što se tiče težine tog lika, kakav on može da bude, ako su ispalo da su je sad ubili, onda su pucali sebi u nogu. Jedne od najboljih likova su izbacili iz svojih Marvel filmova. Da. I sad, šta ostaje? A kako sam inače čini... Ostaje dovoljno, ali ne po meni. Black Panther će biti tragedija po meni, film. Da, ja ne očekam mnogo tu film. Thor će biti bukvalno Ragnarok 2. Pa koliko da, će to šalje, karadi, da, biti da, da. I... Već po traileru vidimo da je ono humorističan. Ova godina za Marvel je samo još jedna u nizu. Koja, ono, da. Ide... Ma ne, trebalo da stanu kad su bili na piku. To, ma ne, dužit će pare da sigurno, ali... Ili da investiraju nešto drugo. Ne, kao i tu bioskop, ili, ne znam da ga imao bioskop, ali gledajte Everything Everywhere all at Once, to je zapravo pravi film o multiverzumima. To je pravi multiverzum. Bolji multiverzum nego... Uzet će sigurno Marvel sad pare, da. Uzet će sigurno sad Marvel pare svojim filmom, ali ja mislim da će ljudi da se manje da će sad... Ne, pa mislim gube publiku koja im je verna u smislu da voli takve filmove, a ne da je verna Marvel izvorima. Ovi koji su Marvelovci, oni će da dolaze gledaju, pa makar i zalepili govno na platno. A tako gube nekako. Ovi koji zapravo od više puta dolaze da bi gledali dobar film. Te su počeli da gube ljudi. Zašto više nisu bacili dobro film ovaj? Pa dobro, da. Zaređali su, ispada da ovi Eternalsi totalni su promašaj u priči. Jer sad oni mogu da se operu s time da su oni kao u nekom drugom multiversu. Zapravo da oni nisu u ovom 616 kontinuitetu. Da, sve što se dešava, mislim, kao posle Endgame-a, svi filmovi koji su izašli, nekako nemaju nikakve veze jedni s drugima. Nemaju, da. Osim, jel te, Spider-Mana 3. Koji je... A on je zakruženje priče. Da, on je gotovo, on je napravili su mašnicu i furamo sada dalje. Da, ali super što su ono odradili ono što se nadovezuje na sve prethodne filmove i... Da. Jedino što se ovaj Strange nadovezuje na njega, u smislu vidimo da Strange ne zna ko je Spider-Man, u smislu da, ko ne zna da je to Peter Parker. To je jedina veza koju su napravili. Ne, a to se da vas pitam, kako vam se generalno čini to, Scarlet Bitch, i kako su ubacili, zato što ja mislim da su možda je trebalo da između WandaVisiona i ovoga da je ubaci makar još neku priču, da bi smo imali ne, ovo je nju kao ultimativna negativca. Diskontinuitet lika. Ona je pomirila se u seriji s time da ne može da ima decu, da je izgubila svoju najveću ljubav. I opet poludala. I sad je opet ludala, iz čista mira. Mislim. Jer kao, na kraju serije, spoiler, znaš, kao ona sedi i kao ona mirna je. Lete. Ovo ono, i onda kao je dolazi i kao, ej, još mi pitaš za onaj incident. Neću da te pitam za taj incident, jer baš su ti lepe te jabuke, to nisu jabuke. Pšu, i kao, ja sam sad zla. Da. Čaj, dobro ima ona izgubili knjiga, smo, znaš. Izgubili smo taj segment priče, da. Gde ona se opet vratila na to da, okej, ja sad moram, kao. I ti elementi, kao da iz drugi multiversi, mi sanjamo šta se dešava nama u drugim multiversima, bi bilo super da su negde ubacili, da bi ona mogla kao lik da se vrati toj ideji. Da. Ali na kraju je bilo samo ono lazy writing u smislu, bili su u fazonu, kad koristiš Darkhold, ono kao postaneš ovo je Sam Raimi. Zao, mislim, baš je ono... A ja mislim, ja mislim da on nije, ne znam, ovo mislim što da je u redu, ali elemente scenariju... ove ubacio u scenariju, a da su oni napravili diskontinuitet Marvelu. Meni se recimo dopala Wanda, to je Scarlet Witch, kako, znači dopalo mi se što su... Njena horror verzija. Tako je to, da, znači kako ona pride kolje, šta god. Ali ovo je najjeftiniji mogući ma, horror znam, film. Ne, to ovo, low budget. Ovo nije horror, znači... nije low budget. Najjeftiniji u smislu... pričali smo kao, koristiš elemente horora koji su... Jumpscare-ovi, najbazičniji i sad potencijali još da, najbazičniji elementi. Da, najbazičniji, ko za decu da pravi horora, ne? Ide kroz tamu i iskočiti. To je ono kao najbazičniji horor koji može napraviš. Ne, meni drago što ideš kroz tamu i okrećeš se da vidiš gde je nešto u mraku. To. Da, i onda samo... I on iskoči. Ako nije tu, nego iz leđa. Toči, pravo. A dopada mi se ona što su joj dali da ono ide da kolje, razumeš? Ono ukrije aktivac. Ona je heavy, da. Najveći je Dejan bio u fazonu. Ko još stane da gleda iza sebe? Debra, samo otrčiš. Ko, da li si realan? Pritom, ceo taj moment gde kao, opet se vraćam na to, Dr. Strange Sorcerer Supreme, ništa protiv nje. Ništa, par magice i samo... A šta ćemo sa Wongom? Čovek, ne, to se čudo objašnjenje, znaš on kad pada,
I on uzima ono, šta je ono, bre, oni, bre, da se zakačiš, tako, zakačaljka. Oni vrhić, oni. Pišite u komentarima kako čelik, se kaže to, što, za, za kačenje. Gripple, nešto. Hook. Šta god, da. Kuku, nebitno. Da, i ostatak od magije. I kao, okej, okay, on pada, a može da pravi portale. I on kao, ba ti mi, zašto je napravio portal dok je padao? I onda su i posle rekli da on ne može, valjda, da pravi na dole, nego može sa, nekad tako objašnjenje, onda kao De Wong sve vreme. Ne, ja sam mislio da... Čovjek Blade Analytici, kao, o, kao ja ustao sam taman da, da, da sprečim teći čin, kao. Ne, bukvalno, stvarno, stvarno jako glupo objašnjenje za toliko idiotske vrlo, neke momente, čak i... Vrlo prost scenarij ovo, za, napravljen za nekoga ko je debil da samo sedi i da gleda meni film. Meni je čak i ona bitka kada, kada zaposlenuta Wanda kreće da ubije ove iluminate. U, to mi je... Ne, to meni... jeste najbolja scena, ali opet jeste, je jeftino odrađena. Najbolja meni scena, kao... ali opet mi je bilo nekako bez veze. Nekako mogli su mnogo više da se igraju, mnogo, mnogo intenzivnije i na kraju ubije Captain Marvel tako što baci ali ona je... ogromnu statu na nju. Za Black Bottom je bilo cool kada bil... mu je usta zatvorila. To, to sam očekivao da će tako biti, ali cool. Mi bilo da. Ona kao to lik cool. U Marvel univerzumu stripovskom je najjači. Ona... Jeste, i to ona jeste. Bukvalno je uradila ono što bi ja uradio. Mogu da iskoristi kad dodatno glik u Mortal Kombatu, pošto ovde bukvalno su fatality na fatality. A, da, tako da. Kolje. Da su bacili 100 ljudi na nju, ona je to mogla da reši bez problema. Da. Možda je malo zanimljivije, samo trebalo da ih masakrira. Da. Zapravo da. Zapravo da, mislim meni... Želimo krvi. Rated R, Wanda, zamisli to. Ne, mislim... pa zapravo ima dosta krvi ovdje. Mislim, što te prekidam. Ima, ima, ali mislim opet ništa u odnosu na neke druge filmove, ali pa dobro, više, više, više u odnosu na ostale Marvel. Ne, nemoj tako, već kažu da je ovo kao, kako su rekli u Americi, da je ovo kao najmračniji do sada Marvel, pa. MCU film. Ovo je prvi horror Marvelov, a? Da, pa prvi da se horror, vodi, tako, da. A kako mislite kako će da se nastavi ceo MCU univerzum, imali neke dobre budućnosti tu? Više me ne zanima. To ne znam, ne, ajde, dobro, za ono Infinity sagu, to smo pretpostavili kako će, šta će. Ne, dobro, prve tri faze su cool. Da. Zaokružene su lepo. Četvrta faza... Ništa. Znači, osim ne postoji film da. Koji mi se sviđa, ali to je Sony Marvel. Da. Naš, iskoristili su savršenu priliku da tuku na nostalgiju i da u Marvel univerzumu malo razrade priču. I... Strange je jedini film koji se nadovezuje na taj neki kontinuitet. Serije kao što su Loki, WandaVision, pre toga Black Widow i Eternals, to je sve katastrofa. Jako loš tajming. Nije to problem. Problem je što gradiš likove, onda ih ukanališ u filmu. Gradiš univerzum ili multivers, ukanališ ga u drugom filmu. Pokušavaš da napraviš neku novu kao Avengers ekipu, nevezano kako će se zvati sljedeća ekipa, ali nemaš dovoljno jake likove da ubaciš, da. U, ne spajaš ih nigde. Thor je sad nezavisan, Guardianci će imati svoj film, Thor će imati svoj film i razdvajaš likove. A pogotovo što, pazi, i, znači, sad kad znamo da postoji u više univerzuma više... njih, onda da. Ti svejedno ko će da umre, sad, sad će biti... Sad mi je totalno svejedno, sad idem ka tome da ono baš me briga uzmeš. I onda bukvalno, kao, da će ikada postojati zapravo pravo za okruženje MCU franšiza? Pa, najvrlovatnije, ne. Ne, sad idemo u absurd, ono, jer čak, kao, samo pare da se... Da, jer čak sam, ono, kad je bio onaj post, to jest mid-credit scena, znači, ti trebaš da googlaš koja je Charlize Theron koja se random pojavila. Ja, ja sam googlala, bukvalo kako se završio film, ja sam odmah pogledala da vidim koja je ona i bilo sam ona, šta se sad dešava. Ma, ona mu je u stripu vada buduća žena, tako da, da. Ispravite me ako grešim i da ne bude... I ona je nećaka od Dormammua. Da, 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 i zato idu kod njega. A to je tako random moment, jer film se završava kao... Treće oko. Haha, imam treće oko i kao... I? I onda mid credit scena, oni dalje da šete New Yorkom, ali bukvalno kao da je random, kao da su, kao da su Cleo htjeli da stave zapravo na kraj, pa onda teče oko, ne znam, baš mi je onako završao se kao dobro. Dobro. To mi je, pored svega što se desilo u filmu, najmanje bilo bitno, bio sam ma, pozorom znam. Kao, okej, okay, postojeći Dr. Strange 3, znamo o čemu će se baviti. Da. O čemu će se baviti. Pa sa, upoznaće svoju ženu. Da, i biće zli Doktor Strange. I idu, 3.5. Vraćaju se na ono što je u Kecu bio najveći problem, to je Dormammu i njegovo osvajanje. Da, vraćamo se na Dormammu. Ja sam čak mislio da će Baron ovaj bre Mordo, da će on biti kao
Ma ovo je pored on opet bio, opet bio neki ono totalno on nebitan lik. Da, on je uporno nebitan lik, a već u prvom filmu su ga onako gurali da, da bude njegov novi nemesis. A to, to ti samo govori da oni ne razmišljaju zapravo više od tri filma unapred. Da. Oni znači ne znaju kad treba da dođe drugi ili treći deo za tog lika, oni nisu sigurni da li da nastave kontinuitet koji je prvi film napravio, nego da li da se nadovezuju na filmove koji su među vremenu izašli. Što znači da Kevin Feige, kad sedi i pravi taj univerzum koji je napravio, nema toliko jak glas da može reditelju da kaže ne, ne može tako. Znači, Sam, jebeni Raimi, ne možeš da praviš, da ubacuješ ove elemente sa Wandom, zato što smo Wandu kao lika završili sad u seriji. Da. Razumeš? Ali ja mislim baš da su njemu nametnuli da ubaci to. Iskreno ja mislim da to. Ako se tako desilo da su mu nametnuli, super, zato što on jeste savršen lik da bude zlikovac, ali šta on čemu onda serije? Ne znam, jer bukvalno, ja mislim da, već da su njega stavili, da su njega stavili u nekom momentu u seriju pa se to nadovezilo, možda bi to sve bilo drugačije. Ovako deluje kao da su nju dodatno ubacili. Serija ne, ne, potpuno, potpuno ne, nema nikakvog smisla što kaže Aleksandar, u seriji ona je zen, ona je pomirena sa svojom sudbinom. Aha, na kraju. I da, na kraju serije. Sazna da može da postane ultimativna veštica, da. Ali u suštini osim tog detalja ništa drugo ne povezuje kraju, se sa da, likom koji je stvoren. Ona na kraju serije ima iskupljenje i onda on ispada iz tog iskupljenja, to što sam ti rekao, znaš kao on dolazi kod nje kao, ma to me ne zanima što je bilo, kaj mi pomogneš, i onda kao ona priča o Darkholdu i o svim tim knjigama i kao ona je zla veštica i kao pa, hoće svoju djecu, ono, brate. Lenjo pisanje scenarija. Da, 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 zato kažem, ovo je među gorim scenarijima. Čak i njeno iskupljenje na kraju ovog filma mi je nekako bez veze potpuno, nekako su ga zbrzali. Znaš, kao, videla je decu, deca su se nje uplašili i onda je ona skapirala sad da je ubica i zlikovac. I kao, o ne, tri tačke. U roku, kao, u roku od pet minuta skapirala je zato što kao, su se deca nje uplašili. Wanda, Wanda ide u socijalnu službu, odradi hipnozu na socijalnim radnicima i usvojit ćeš decu. Uzmi lika, može Doktor Strange da ti bude, evo ja kao socijalna neću ti pomoći. Znači, uzmeš Doktor Strange-a da ti bude partner, odradiš magiju i usvojiš dvoje dece, aj čao, zdravo, brate mi, šta ideš kroz snove, kao ne, to ne, su moje deca. Najjednostavnija stvar je koju je mogla da uradi je da ode u neki drugi univerzum gde je on zapravo čovek i može da ju napravi decu. Ja bih volio u stvari da vidim... To bi bilo najprostije moguće. Da. Ja bih volio da vidim art house, srednjometražni Marvel film, znači može da bude Marvel One Shot, gde zapravo nemamo nigde ono CGI fightove i tako to, nego Wandu, koja ovaj, se bori za usvajanje dece, onako toku porodiču priču i to bude ono vuk momena. Zombi Strange je bio do jaja. Zombi Strange je bio do jaja, to ste da kažem. Ja to mislim da je to jaj. Dobar omaž... I one duše proklatnika. Da, Sam Raimijevom Darkmanu sa Liam Neesonom, jer Liam Neeson tu ima sličnu facu i to se baš bio u fazonu, kao gde sam ovdje kao Darkman. Da, Zombi Strange pokito i gasila se kamera. Osim Zombi Strange-a i onog putovanja kroz portale kad idu kroz ono više univerzuma, ništa drugo mi nije kao... Meni je onaj moment kad kolje Illuminati tamo bilo carski. Ali ne, ali taj pokušaj... Špageti... Da, špageti, Mr. Fantastic i to je kao suptilnost, kao... Da li će se pojaviti ili neće, kao John Krasinski jeste Mr. Fantastic i kao, o, ups, kao morali smo da ga... Gekrem odmah. Nisam bio previše oduševljen kad su se pojavili kao ono... Ne, ja sam bio oduševljen što su pogubljeni svi. Da. Ne, što, bio sam oduševljen koliko su slepi na činjenicu da ona može da ih, ono, istopi malte ne. Da. I bili su fazonom, mi ćemo te sprečiti i samo su nestali. U pet minuta se završila scena, to mi je bilo do jaja. Izvinite, ono, ovaj profesor X koji je kao psychic. Da. Se ono kao, se on čita levo desno i padne na jeftini trik, ono, kad je izlači ovom polom i vrat po... Ne znam, umre peti put, kojemu put da umire u X-Men franšizi? Da, tako nekako. U njegovoj svesti. U njegovoj svesti, da. Heavy. To došlo, bilo je cool. Mislim, ono, od svih njihovih smrti iz Illuminata, to mi je bilo ono, jedno od boljih. Ne, to mi tako. Meni je cool što smo po možda drugi, treći put videli zapravo umiranje nečije, to jest nečije ubijanje u Marvelovom filmu. Vrlo malo je bilo ubijanja, sve su neke bile tragične smrti gde ovaj Silver... Quicksilver. Quicksilver, da. Koji je zapravo jedini mrtav, svi ostali se vraćaju. Da, svi ostali su reoccurring. Black Widow je kao... Svi imaju comeback story, da. Ne računajući ove koji su u stvarnom životu umrli, pa sad neće biti likovi ti. Rest in peace, Stan Lee, kao. Njega će dožive. Ja sam mislim na Chadwick, ali ajde. Da, ja sam baš mislim na Stan Lee. I jaloj. Ja nemam... Ništa mi nije pamtljivo, ovaj film mi je kao ovi
Eternal Sea. Mm. Ispod tepiha mogu da ga gurnem i da samo žmurim. Ne znam, ja ove, kažem ti, mogu da vedem 3-4 momenta, znači to kad ide kroz univerzume, kad kolje iluminate. Zombi, da, da, strange. Da, zato to kvali sve vreme, to kako izgleda, to sve mi je pamtljivo da. I ovog breva bitka kad ona dolazi, kad se okupljaju svi čarovnjaci. A kad napada ovaj njihov karmataž. Temple, da. A, kako se zove, ja sve hoću ta znak kada izgovorim, ali... Karmataž. Dobro, Hogwarts. I to dolazi da ih kolje, to mi je onako carski. Čak i u momentu bila neka onako metal tema i bila se zona yes! I kao više nije bilo toga. Da, to jeste, jeste. Taj ono napad na Karmataž bio onako solidan. Svidjelo mi se što je ušlo u um onog jednog i bilo pozvano run. To mi je bilo onako cool moment. A, dobro. Mislim da možemo plako i da pređemo na pakovanja. A, što mislite? Može, ja znam. Koje pakovanje? Da, ćemo srednje. Kažete, bilo i gorih MCU filmova. Ovaj, bit ću, mislim, veliko odušan. Stvarno, nikao da mi se dopada, kažem, nikao da sam se totalno... Mislim, ne, razočarao se jesam, ali nikao da mi je totalno smeće. Scenario je... Mislim, predvidi. I ajde to, nego što baš dijalog je blagi užas. Nebitno. Ali sve mi je nekako to vizualno je to dobro uklopio, pa ajde, kao daću mu srednje pakovanje. S obzirom šta je čovjek pravio, ovo mu je lošiji film. A, da. Ne znam, on nije snimio jako dugo, on tip od onog Oz, Mighty and Powerful, kako god da se zove, nije snimio film. Da, da, da. Sad pokušava se vratiti, ali ne znam, možda... Mogu možda kada je drugi studio, da. Da, da, s nečim malo blažim, ovo mislim da je... Da se vrati na bicikl. Pa to, ne, potencijali to, znaš, kao recimo, i u dead momente... Recimo, onaj srednjimetražni film o Vandi... I usvojenju dete. Usvojenju sve dete, to da. To bi zapravo gledala. A da bude horror. U sve decu. Ali to je socijalna drama, to je samo po sebi horror, nema potrebe. To jeste, životni horror. Da, životni horror i da angažu nekog ono tipa... Alfonso Cuarona, nekog... Šta bi bio jumpscare u tom filmu? Papirologija. Papirologija, kao dolazi, morate popuniti ovo i kažu kao... Ne možete da usvojite ovo dete, zato što drugi par je, ne znam, kao već angažu... Ne funkcioniše tako zakon u Americi. Vaša sestra bi znakinja već usvojila. Da, kao Stark fondacija želi to dete, nemam pojma. Smislit ćemo, kad završim scenariju za ovaj, retrogradni Merkur, prelazim na... Cool. Ne znam, Wanda protiv Wanda, ne znam, Kramer vs. Kramer, nemam pojma kako Wanda, se znači. Da, da, Wanda protiv Wanda, može to. Aleksandra, tvoje pakovanje? Pekenja. Ne, mogu da objašnjam, uopšte nije me izgasirao. Nije to DC. Oni su tek. Brate, ja mislim da oni se sad slade što ide, ne zna se gde će, jer oni na početku reći da li gde će. Znaš kakvu ja emociju imam kad iziđe na DC? A isto. Ili krajnji bes, ili ono... Isto. Sreće. Ja imam veći problem sa Marvelom filmovima što kao kad budu dženerika, svi su dušine, kao, brate, ono kao, gore mi je što bude ono sredina neka, da. Nego kao, znaš, kao totalno loše. Pa, znaš da? Kako, da. Mnogi teoretičari umetnosti vrlo često kažu da najgore što može da se desi nekom umetničkom delu jeste da budeš ravnodušan prema njemu. Tako, da. Čak i ako izazove u tebi razočarenje i bes, i to je reakcija, ovo je samo ništa. Ovo je ništa. Ma. Pojeo sam supu. ali dalje cool vidjeti krv na platnu. Da. Nije bilo krvi, ja ne smije na PG-13-ici da bude krvi. Nemoj tako, Wanda imala po faci krv i kamo eksplodira, kad za Black Bolt eksplodira glava. Da, vidiš i džinovsko čudovište kad izlazi oko. Ali želela sam da vidim Captain Carter presečenu lepo na pola, da ću kadar lepo. Da, to ne smije. Da, to već ne smije, ali kao bilo je slatko. Ali bilo je cool, da. Čekaj, šta mu ti daješ na kraju za otpakovanje? Kao veliko. Tako će biti. Ja mu dajem srednje ka malom. Aha. Bukvalno srednje ka malom. Uzela si srednje, ali nisi pojela sve. To. Da, ostalo mi na kraju, bila sam pozvana, hoćeš? Dejane? Pozdrav Dejane. Četvrti član ekipe. Da. Iza kulisa. Kažim da pišu komentare, da zapete kanal to. Ajde. Izvoli, kamera tvoja. Nadamo se da vam se dopala naša kritika. Ne zaboravite da nam pišete u komentarima, da lajkujete. Šta još voja? Da zapratite kanal, to si rekla. Da zapratite kanal, obavezno. Šta još? I napišite vaš omiljeni moment iz filma, ako ga ima. Ako postoji, kojim slučajem. I do sljedeće kritike. Vidimo se!